sutrašnji blic na naslovnoj strani i nezapamćeno maltretiranje u Banatskoj Debeljači. Sinovi šefa SNS-a skinuli komšiju pa ga mučili. Sumnjajući da im je ukrao bakar, braća Savanović su muškarca vezali za kuku automobila, šamarali i šutirali, a zatim ponovo nastavili da ga golog i vezanog šetaju ulicom. Iživljavanje trajalo 3 sata, piše sutrašnji blic. Dva mladića u Kovačici maltretirala komšiju. SNS osuđuje događaj i kritikuje što se incident povezuje sa ocem nasilnika koji je član te stranke. Meštani sela Debeljača u opštini Kovačica zapanjeni su brutalnošću kojem su dva mladića S i M Savanov mučili komšiju. Ovaj incident dogodio se još u decembru, ali je slučaj postao aktuelan kada je snimak maltretiranja osvanuo na YouTube-u. Ovo nasilje osudili su i lideri Srpske napredne stranke, ali i optužili medije za zlonamernu kampanju, jer se u prvi plan ističe da su u pitanju deca predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Na snimku koji je osvanuo na internetu, a do kojeg je došla policija, vidi se kako mladići S i M Savanov brutalno maltretiraju radnika DR. Oni su ga zbog sumnje da je navodno ukrao bakar iz njihove firme, skinuli golog i tako ga vodili ulicom kroz Debeljaču. Meštani Debeljače kažu da nisu iznenađeni ovim nasiljem, jer kako svedoče, porodica Savanov odavno je poznata po brutalnosti i da je poslednji incident samo jedan u nizu. Posle svega ono što se događalo, da kažemo, od maja meseca pa na ovamo ovde u Debeljači, moglo se očekivati da će situacija da eskalira. Pa ja nisam upućen zbog čega je. Ja znam da bi moglo da se komentariše. Jednostavno sam samo čula šta se desilo, ali da je, ako je to stvarno, mislim, to je van pameti da u jednoj ovakvoj sredini se tako nešto desi. Pa ja nisam upućen zbog čega je. Ja znam da bi moglo da se... Jedan od vlasnika salaša, Goran Rankov, u kameru priznaje da je i sam bio žrtva porodice Savanov. U roku od 15 dana 3 napada sam imao od strane Savanovih. Pa prvi slučaj je bio, znači, ovde za tu gulašijadu, znači demolirali su lokal, maltene, mislim, to je bilo strašno. E sad, znači, posle toga sam imao još jedan napad, da kažemo, e sad, treći napad se završio na tome da je na kraju pucano na mene. Načelnik policijske uprave Pančeva Zvezdan Radojković potvrdio je da je policija saslušala aktere brutalnog maltretiranja u Debeljači i nasilnik je potom pustila da se brane sa slobode. On kaže da ovaj slučaj nije izdvojen, već samo jedan u nizu koji se razlikuje samo po tome što je snimljen. Čak imamo utisak da od te grupacije ljudi je čak i policija na neki način, ajde kažem, snebivaju se da protiv njih vrše mere koje su zakonom propisane. Ovaj incident dodatno je zainteresovao medije, jer su nasilnici inače sinovi predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Iz ove stranke poručuju da osuđuju nasilje i traže od nadležnih institucija da slučaj ispitaju i najoštrije kazne počinioce. Zamenik predsednika naprednjaka Aleksandar Vučić, međutim, kritikuje list Blic zbog današnjeg naslova. Da jedna dnevna novina objavi na naslovnoj strani sinovi šefa SNS skinuli komšiju pa ga mučili. I da svi kažu, pa to su deca Tomislava Nikolića, a da to naravno nema nikakve veze sa Tomislavom Nikolićem, niti bilo šta slično. To pokazuje koliko monstruozno daleko je režim spreman da ide u progonu onih koji žele promene. I Tomislav Nikolić oglasio se ovim povodom optužujući vlast da je krenula u zlonamernu kampanju protiv njega. Pa ja nisam upućen zbog čega je.